Zdravo svima i dobrodošli u novi vlog. Ovo je, čini mi se, 9. vlog od kako sam došla u Veneciju. Danas se osjećam idealno jer sam spavala 12 sati i konačno sam se odmorila lepo od ove intenzivne nedelje koja je iza mene. Danas je subota i juče umjesto petak uveče da izađem negde, da odem na neku žurku kao svi normalni ljudi, ja sam lepo legla u 10 sati i nešto sam se čak trgla oko 1 probudila ovde. Čak sam u stvari i četvrtak na petak zaspala nešto oko 10 uveče. Intenzivna nedelja na fakultetu ne ponovila se, ali pošto je vikend pričat ćemo samo o nekim lepim temama. Konačno sam kupila kikirik i puter i onda mogu da se vratim na moj doručak, ali u stvari nisam mogla da ga nađem u nekim prodavnicama u kojima sam bila do sada i onda sam ga videla juče preključe. Tako da sam to danas doručkovala i onda sam otišla do supermarketa i do DM-a sam sratila da kupim neke stvari. Inače, juče je bio Black Friday i ja otišla do tržnog centra, rekao ajde možda ću nešto da nađem. Treba mi zapravo i neki novi ranac gde mogu da smestim laptop, ali nikako da nađem neki koji mi se sviđa, a da ne košta 150 evra. Pa da ne bude da sam otišla za džabe čak do tržnog centra koji mi uopšte nije blizu, treba mi možda 45 minuta do tamo. Kupila sam sebi ove čarape. Ne znam da li vidite da imaju neke tupnice po sebi. Da, kupila sam i ovu kutiju što se tiče hrane i nekih stvari za kuhinju. Mislim, tu sad ne stoji neka hrana koja treba da stoji u frižideru, naravno pošto mi stoji ovdje zapravo ispod noćnog stočića. Kao što vidite, tu su čajevi, šolje, kafa, esceg i tako još neke stvari. Dobili smo i ormariće u kuhinji koje možemo da koristimo, ali eto, koliko sam ih htjela, sada uopšte i ne koristim. U suštini, kuhinju zaključavaju u 10 uveče i šta onda, na primjer, ako ja baš želim da pojedem nešto u 11 ili da popijem, iako ovdje nemam baš vruću vodu za čaj ili kafu, ali razumete me. Ne volim da mi neke stvari budu nedostupne ako mi baš zatrebaju. Što se tiče tema, kupila sam danas konačno ovo za čišćenje. Moja cimerka u stvari ima neku kao četku za čišćenje, ali nemamo ovaj metlarnik, jer se to tako zove, nisam tačno sigurna. Tako da sam eto uzela ovo jer nam svakako treba. Pošto će mi uskoro zatrebati novi tečni sapun, uzela sam sada ovaj Balayed sa mirisom vanile i badema. I još jedna stvar što se tiče kuće, ovo sredstvo za čišćenje poda. Ovo je za parket koji mi nemamo, ali valjda će da čisti ove neke pločice. I današnji supermarket haul se sastoji samo od 3 stvari, da kažemo. Uzela sam jednu tikvicu, papriku i pastu. U stvari sam uzela špagete i fusili, pa ne, eto, zavisi kad mi se šta bude jelo. Imam neki crveni sos od prošle nedelje, tako da ću danas da napravim sa tikvicama, paprikom i tim sosom kao sos za špagete. Vidjet ćete to kasnije u toku vloga. Eto, kupila sam i ovu trenerku u kojoj sam sada. Ona je iz Manga i isto bilo neko veliko sniženje. I ovo je veličina S i bila je samo S i XXS. Tačno mi treba zapravo XS jer mi je ova malčice velika, ali mislim da su modeli ovakvi pošto ja uglavnom nosim S stvari. Probala sam i tu manju veličinu, ali više je onako uz telo i onda lakše mi je ovako kada je malčice čak i veća za po kući da se malo lepše osjećam. Ali evo, sad sam ovdje mislila malo da očistim po sobi i onda da idem da ručam. Večeras je jako zanimljivo večer, idem sa drugarima na predstavu gdje igra Monika Bellucci. Tako da evo, karta izgleda ovako, to je večeras u 7, ali jedva čekam stvarno da vidim i njihova pozorišta unutra. Sigurno je fenomenalno. Naravno, predstava je na italijanskom, tako da se uzdam u svoj španski da ću razumjeti dosta toga. Snimit ću vam verovatno onako barem pozorište iznutra kako izgleda i kako sve to funkcioniše. Sutra ne znam šta ću da radim, trebalo bi možda da radim sa drugaricom malo nešto za studio. Idem sad malo da čistim po kući, udavila sam vas sad na početku, ali eto, ljubim vas pa se čujemo kasnije.
I evo, došla sam kući, vreme za spavanje, ali sam htjela da vam ispričam utiske. Nisam sigurna da li sam vam rekla šta je tema predstave, ali pošto se zove Pisma Marije Kalas, ukoliko ne znate, Marija Kalas je bila jedna od najpoznatijih operskih pevačica, tako da se cijela predstava radi o njoj i zapravo Monika Bellucci sve vrijeme sedi i, da kažemo, čita ta pisma koje je ona slala raznim ljudima. Nakon predstave, pošto je moj drug veliki fan, onda smo otišli zapravo na neki zadnji izlaz jer su nam objasnili gdje će ona izaći i onda smo čekali, on je hteo da uzme autogram i onda rekao, ajde kada smo već tu da se fotografišemo. Tako da eto, imamo ovu fotografiju, iako smo svi sa maskama, mislim zanimljivo je stvarno eto biti u prisustvu tako neke svetske zvezde. Nakon toga smo otišli da jedemo nešto i evo došla sam kući. Tako da, samo da vam kažem, uopšte nije loše živjeti u svetskoj metropoli. Idem sad da skinem sve ovo sa sebe i da polako spavam, pa se čujemo ujutru. Ćao! Dobro jutro s mog prozora, nedelje, i ja umjesto da uživam, treba da idem da se nađem sa drugaricama, da radimo na projektu. Kao što sam vam rekla, imali smo ovu intenzivnu nedelju, ali dobili smo e-mail: hvala vam što ste radili ove nedelje, ali hajde sada da radimo još više. Ali što se mora, nije teško, valjda. Uglavnom, kad god idem iz kuće i nisam tu za ručak, volim nešto da ponesem. Tako da, evo, i ovog jutra sam spremila sebi salaticu, sad ću da vam pokažem. Evo, moj današnji ručak, jedno kuvano jaje, cherry paradise, zelena salata, pesto sos i malo maslinovog ulja. I danas, evo, dodatno nosim i ove sendvičiće, pa čisto da imam i to, jer ne znam koliko ću ostati tamo da radim. Doručak je naravno bio kikiriki, puter i banana. A to sve sam vam pokazala, idem sada da hvatam autobus pošto treba da idem u Mestre, pa se čujemo nekad kasnije, ljubim vas. I evo, zdravo ljudi, danas sam odlučila malo da prošetam po gradu, kao što ste mogli da vidite. U stvari, predavanje imam tek u 4 i onda rekao, ajde da iskoristim ovaj sunčan dan. Uskoro treba da se nađem sa drugaricom, ali evo, sada sam došla do crkve Santa Maria della Salute, koja je trenutno u radovima, kao što možete vidjeti iza mene, ali ušla sam, nisam znala da je slobodan ulaz, mislila sam da treba nešto da platim. Snimila sam vam i to, pa nadam se da sam vam barem malo dočarala taj doživljaj iznutra. I evo, sada čekam vaporeto koji treba da dođe uskoro odande, pa ću da odem nekoliko stanica da ne bih morala sve da pešačim. Ali eto, danas malo uživam, nadam se da me lepo čujete jer malčice i duva vetar. Ljubim vas, pa se čujemo posle.
Evo me nazad kući, baš je zahladilo i sad je krenula da pada neka kiša. Danas sam nakon fakulteta htjela malo bolje da iskoristim dan i kao što ste mogli da vidite, otišla sam na jednu terasu koja je popularna ovdje među turistima. Nalazi se tačno iznad mosta Rialto i skroz je slobodan ulaz, samo treba da bukirate svoje mesto online i onda imate 15 minuta da budete na terasi. Jedini je problem danas bio što je bilo oblačno i nismo mogli onda da vidimo lepo zalazak sunca. A baš zbog toga smo i otišli kasnije i onda nije bilo ni lepo svetlo da se fotografišemo. Tako da definitivno ću otići barem još nekoliko puta lepo da napravim i fotografije preko dana, a i da vidim zalazak sunca. Zaista je pogled fenomenalan, tako da vam eto preporučujem kad budete nekad dolazili u Veneciju da odete i tamo. Evo sada je 6 sati, došla sam kući, treba da završim nešto za projekat jer sutra prezentujemo. Nadam se da ću to uskoro završiti i da neću morati nešto kasno da ostajem. Hvala vam puno što ste pogledali ovaj video, nadam da vam je bio zanimljiv. Ovih dana me je malo i fakultet poremetio i nekako hladnije vrijeme dolazi pa ne mogu baš toliko da idem da obilazim sve što želim, ali svakako ću se truditi da obiđem još neka zanimljiva mjesta dok sam još tu pre nego što odem u Beograd za praznike. Ljubim vas puno sada, idem da večeram pa se čujemo u nekom sljedećem vlogu. Ćao!